Ako vas muče bubuljice, masne i problematična koža, na pravom ste mestu. Predstavljamo vam najefikasniji preparat protiv bubuljica, akne intenziv formulu profesora Milojevića. Već 3 godine kod nas, a od ove godine i na tržištu Ruske Federacije. Tokom boravka u Panami pojavile su mi se bubuljice. Promjena klime, nehigijenski uslovi, raznorazni insekti. Srećom znao sam za profesora Milojevića i akne intenziv formulu. I odmah sam je naručio. Imao sam taktiku da eliminišem najupornije bubuljice, a eliminisao sam ih sve. Set Acne Intensive Formula profesora Milojevića sastoji se od losiona i kreme. Nanose se svakoga dana, ujutru i uveče. Losion čisti površinski deo kože, omogućava otvaranje izvoda lojnih žlezda i održava higijenu lica ili regije na koju se nanosi. Snažnim delovanjem sastojaka kreme prirodnog porekla kontroliše se pojačano lučenje i orošavanje lojnih žlezda. Prirodni sastojci kreme zadiru duboko u unutrašnjost izvoda lojnih žlezda i svojim antiseptičnim dejstvom efikasno redukuju bakterijsku floru. Time i postepeno neutrališu uzročnike nastajanja akne i bubuljica u roku od samo 4 nedelje. Pozovite nas! Kao profesor sporta, posao mi je da brinem o zdravlju i izgledu drugih ljudi. I uvijek sam srećan kada mogu da im preporučim kvalitetan i uspešan proizvod kao što je Acne Intensive Formula. U toku razgovora sa ljudima koji žele da se tetoviraju, primetila sam da menjaju mesto tetovaže baš zbog akne, bubuljica i masne kože. Surfovala sam po netu i našla sam po meni idealnu formulu, a to je Acne Intensive Formula. Tako da ja sada ljudima koji žele da se tetoviraju, ja prvo preporučujem Acne Intensive Formula, pa tek onda tetoviranje. Do lepote i zdravlja lako, uz preparate profesora Milojevića. Pozovite nas i dobit ćete vašu Acne Intensive Formulu. Ja imam unuka od 22 godine. Od 15 godina njemu izbiju bubuljice po licu, po vratu, po leđima. On mi je tako grozan bio da mi je prosto bilo žao njega da gledam. I s ovim preparatom sam ja njega spasila. Mene dete sad čisto lice, čisto telo kao papir.